Por favor, tía. Este. Magdalena. Mama, we are pretending that the purple is the hot lava. A to je vruća lava. Moramo da pazimo, da? Ma, I put one egg in it. Stavila si unutra jaja, odlično, Magdalena. Izi, šta ti rečeš? I'm the hot lava. Stavila si jaje u vruću lavu. Pa šta ako se jaje skuva i bude izgori i onda šta ćemo da radimo? Ne znam. Ne znam, nije. Izi, jel uživaš? Nemo egg. Nema više jaja, sva smo farbali. Nema veze, posle ćemo da ih osušimo. Pa ćemo da ih porađamo i dok se... Ne skidaj, ne skidaj, ne skidaj još. Kad sve očistimo, onda ćemo da skinemo, okej? Mama. Kaži čao, čao. Mama, da je prvo. Čao, čao.